Belen atrás, não? Ela é lá na rainha, não? Tenho mnogo blizu, tako kako gledaš. A, zavidi se. Evo bela matica. A ona nije obeležena? Jeste, ali malo je obrisana, vidiš. A, obrisala se, jel? A ona je prošlogodišnja ili dve? Prošlogodišnja, nju ne menjamo. Ona je prošlogodišnja, a ona se ne menja. Nju nećeš da menjaš? Ne. Svake dve godine menjam. Dobro. Svake dve godine. Ovo stavljaš samo ove pločice, herba, strip i... Ništa više, i oksalna. Oksalna kasnije, i ništa drugo. Oranđelo, da ono, pošto proslavim. Ali se samo smaka, skojim da te ne obiša. Boli, Milena! Napiši, a šta, nije bio kamen? Dobro bre, pa tu je kamen bio već. Aca pčelar je ovde sa suprugom Milenom i sa sinovima Nešom i ovdje. Znači idemo dalje, završeno gore. E, sad sam snimio. Slikaj to i napiši datum. To mlade pčele nisu mogle da izdrže i povlače. Ne trpe oni praznu sredinu prema tome. To je meni signal da je sve okej dolje. Praktično. Tačno, tačno. Što više koristim signala da ne otvaram košnicu, razumem? Tako je. Jer kad bi pregledao 500 košnica da otvaraš? Kao što ja gledam ram po ram, to ti ne možeš da stigneš. Ovo je jedino godišnje otvaranje ram po ram. E, da, da. Znači, taj ram sa malo legla pomeraš u kraj, tako? Da budu u sredini ramovi sa puno meda i sa, tako? Da, da bude kompaktno leglo. Kompaktno leglo i dosta hrane, perge da ima, da? Ovo ima zrelog legla, dosta, dosta je dobro. Zrelo dobra godina. A tu ima i mladog, ima i mladog legla. Ima i plava metica. Znači, sutra donosiš nove matice i... Preksu donesem nove matice, samo video se onoga što smo radili. Da, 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 da. E, samo se malo... Očisti da ne bi se... Da, i da ne bi pala na tepu. Da, da. I koliko godišnje promeniš se? Poneći možda 70-80% matica? Ne, ne, 50. 50, ali nešto se i prirodno promeni, znaš. A, znači, imaš i neki roj, a? Da, da, da. A šta ćeš, pa ne može, to je... Ovdje pišemo sve da je kave i stavljam. Odlično. Ovdje. Mladi pčelar Željko utvrđuje da je ovo moguće da je imala lažnu maticu. Evo, trutovsko leglo, tačno, bravo. Trutovsko leglo, sve. Znači, lažnu maticu. Tu se danas i roj. Ja mislim da nema uopšte pčelinje. Nema, nema, to je trutuša. To je trutuša. Trutovsko leglo, malo pčele ima. Pa, nema malo, ali treba reagovati odmah da
apsolutno to treba istresti i novu maticu dodati. Znači odneti jedno 50 do 100 metara iz pčelinjaka i istresti i lažna matica trutuša neće se vratiti. A jel vi to istrasete tako ili... Ne, mi stavljamo roj odozgo. Mi dodajemo roj. Ovo poništi, ovo je nešto... Da, ovo su lažni matice. Dodajete novi roj... Preko noj. Poprskate rakijom ili kako? Da. Da se miris ispoje, nema ovdje više šta... Ali ima previše tog trutovskog legla. Zar možda ne bi bilo dobro da se to trutovsko leglo... očisti? One to očiste, one pojedu to. A one će da pojedu to. Dobro. Možda je bolje ne... Daj. Gdje je matica? Če samo moment. A evo. Nije obeležen. To menjamo, da. Ne mogu ja da ti vidim dole. Evo je ovdje. Vidi, neka nema ni moj posloni prst. Dole, niže. Evo je ovdje sad, kod daske. A, sad je lijep, vidi, lijepo. Dobro. Evo ti. Ajde, znači ovdje moramo da... Što menjaš i kakav lijepo? Pa ne bi rekao da je lijepo, da je toliko za mi pivo. A neka je. Obeleži je. Obeležim belo. Belo upno i beli mar. Sam vidim kako je leglo. Čekaj, stane. S ove strane. Daj drugi, pridrži ovaj ram. Evo ti vidiš kako je leglo. Da vidimo. Pa to bi mogle možda još i dostane ta matica. Ostavit ću. Već su počele, još ovo. Već su počele da pune. Beda. Unutra, vidiš da je bilo leglo, počeli su pune... Sad ja ne mogu baš možno... A ti bjela nije? Malo iskri za ravac. Čekaj, sam ja. Može staviti tu maticu. Nešto ti to beži, ne znam sad. Pčelarka Milena sada vrši kontrolu ove košnice, da li treba da se menja matica ili kakvo jačine društvo. Ima malu tremu sa vađenjem ovih zalizaka. Kad ima toliko donose prah, znači imaju puno legla. To je prvi znak da imaju puno legla kad donose. U onom pčelinjaku smo tamo vidjeli nekoliko njih koje imaju i ova ima mladog legla, zato donosi prah. Od kraja do kraja legla, vidiš. Ovo je sljedeći. Ima mladog legla, nema šta, od kraja do kraja leglo i samo vraćam sad, nema šta da vršim rotaciju. Znači, utvrđeno da je dobro, je tako? A da. I da li ima pčela ispod da stavi, da ne se ne zdrobe? Ima, to.
Gotovo. Ma ne moraš da poklapaš, to je... Čekaj, čekaj, čekaj. Gdje mi je ovdje kavis? Ne treba, ne treba, ajde. Samo zabijem. Odlično.